Šta će to biti 22.2.2022. godine? Pa biće nešto posebno, ja verujem. Jako dobro se sećam kada je bio 21.12.2012. Svi su ljudi iščekivali nešto veliko. I ove godine će se desiti verovatno nešto veliko 22.2.2022. Desit će se jedna transformacija, to je jedna čudna konstelacija na nebu i numerološki, tako da doći će do jedne objave. Biće objavljeno nešto i biće plasirana jedna zanimljiva ideja koja će biti upravo ta jedan smak sveta, odnosno jedna transformacija naglavačke u odnosu na nešto što je do sada bilo, jer siguran sam da je u pitanju nešto mnogo zanimljivo i nešto što predstavlja jedno skupljanje, sabiranje, posebno nas na ovim prostorima i savjetujem vašim čitaocima i gledaocima da budu 22.2.2022, da obrate pažnju na internet, biće neka nova objava i sledi nešto jako, jako, jako lepo, nešto što greje dušu. A to ima neke veze s tim svim brojima, pošto sve su dvojke. Pa sve su dvojke, dvojke je broj duše, pazite, dvojka je broj duše i mi smo ušli u jedan milenijum koji se piše dvojkom i evo sad 22 godine smo u tom novom milenijumu i kao što vidimo dolazi do naglavačkih, totalnih preokreta, odnosa, relacija. Ko je mogao pre 20 godina da zamisli Kinu kao vodeću svetsku silu, razumete, i Rusiju? To su dve zemlje koje su bile dno dna, mislim, sprdnja. Razumete, to su sad sile koje se o svemu pitaju, koje su napravile takvu ekspanziju, jer jedinica je broj zapada, a dvojka je broj istoka, i broj duše, i broj... Tako da, ljudi koji ne vode računa o svojoj duši, koji se ne razvijaju uporedo, znači materijalno i duhovno, nego ogrezu, samo ih gleda, zanima novac, zaborave na psihologiju, na dušu, na crkvu i sve ostalo, oni su u problemu. Prema tome, vibracija vremena u kojem mi živimo nas tera da budemo fleksibilni, tolerantni, da vodimo računa o drugima i da jednostavno živimo po nekim mnogo višim i strožijim nekim moralnim i duhovnim pravilima nego što smo živjeli 1000 godina u prethodnom milenijumu. Dobro, znači tu jednu tajnu ćemo svakako otkriti 22. februara u 22.2.2. Jeste. Znači svi da pohrlimo na internet i vidimo šta je to što nas čeka. Da, neko nas... biće divno, neko naš nam je spremio jednu divnu terapiju za dušu, da se svi zamislimo, pazi, posebno mi koji imamo negde nekog po svetu i tako dalje. Reč je nešto o inostranstvu. Da, reč je o jednom globalnom trendu.